Dragi moji, drage moje, ako želite da vidite kako smo došli do ovog make-up-uka, ostanite uz ovaj video make-up tutorial. Gledao sam neke YouTube kanale, to su YouTube tutoriale, i svidio mi se jedan look, ostavit ću vam video koji me je inspirisao, tako da sam odlučio da odradim tako nešto slično. Za početak ćemo koristiti ovaj Ofren Absolute Cover Face Primer. I s obzirom da mi je koža suva sada trenutno, uzeo sam ovaj Golden Rose puder, pa još sigurno jednom pre jednom dva meseca. Koristio sam ga jednom, ili dva put možda. Iskontao sam da mi se jako brzo prosija koža posle njega. Tako sam definitivno skontao da je više za normalnu ka suvoj koži nego normalnu ka masnoj koži. Ali s obzirom da sam na terapiji za lice i da je moja koža sad trenutno više suva nego masna, tako da sam onda odlučio da koristim danas ovaj samo iz tog razloga. Konačno sam našao Essence Camouflage, ovaj novi njihov, i uzao sam i 05 i 010, ali ajde sad ćemo koristiti 05 Ivory i Abuja. Sve to ćemo setovati sa Ofrenim Oil Free Dual Foundation u broju 28. Tako. A ispod oka ću samo setovati sa ovim Ofrenim banana puderom, koji izgleda ovako, i bukvalno ću koristiti jednu ovako običnu blender četku. Mogu da se bacim na obrve, a za obrve ću ovaj put koristiti Estée Lauder ovu Atomic Automatic Brow Pencil Duo. Ima s jedne strane ova četkica, s druge strane ovoga.
Tako. Kada smo to odradili, malo ćemo ih začešljati, iščešljati, ujedno izblendirati. Očistiti ispod obrve. Nastavljamo primer na kapak, koristit ću ovaj Ingrid, nešto ga često koristim, često se hvatam za njega u poslednje vreme, kada radim, kada je u pitanju primer za kapke, setovat ću ga sa My Must Have Essence paletom. Kao što sam vam napomenuo, čini mi se u nekom od prethodnih videa sam koristio, nabrao sam svoju paleticu Essence-ovu sa sve macenkama i koristit ću ovu, nju najčešće koristim, ona je svetliju, da setujem kapak ili kada setujem ispod obrve. Šta sam se zakucao? Tako da ću to i ovaj put uraditi, koristeći tu senku. Ću setovati i ovo ispod obrve, a i cel kapak. Koristit ću ovu Shiseido mono senka, u stvari nije mono, u stvari jeste mono, ali ovaj ima, jeste jedan pan, ali ima, čini mi se, kao tamniji svetlije, kao ombre varijanta. Tako da ću koristiti te dve. Ovo je Petit Shadow Duo Lemonade Diablotin Citron. To je nekad bila senka. Tad reći whatever. D18 je broj. Ako još uvijek ima da se kupi ili nema, ne znam. Tako da, eto tako izgleda, ovako izgleda nešto žućkasto, senfkasto, oker, tu negde. I radit ću cut crease. Za promenu. Da, za promenu. I koristit ću ovu svetlju prvo. Sada možemo ići sa ovom malo uzanijom četkicom, ovo je Ebelinova. I uzet ću ovu tamniju boju. Sada nam treba jedna malo tamnija boja, a vraćam se ponovo na Essence-ovu paletu. Custom Made i koristit ću ovu brown boju. A njeno ime je 07 Movie Time. Eto tako se zove. I za to nam treba još jedna malo manja četka, koristit ću Polije, ne znam da li ima tu broj neki, 04112, ako je to broj. I koristit ću ponovo kamuflaž. Ovo ću raditi prosto otvorenog oka. Znači, idem ovde. Bukvalno ću sad samo mapirati
Znači, idem... Mrvicu... Iznad... Pregiba... Vraćamo se ponovo na ovu boju za setovanje. I... Setujemo... korektor koji smo, s kojim smo... sekli pregib. S kojim smo katovali kriz. Da bi malo, malo još samo napravili kontrast između ovog svetlog i tamnog, koristit ću ovu Golden Rose ovu senku. Silky Touch Eyeshadow, Matte Eyeshadow 210. Ja mislim da je to boja. Koja je onako jedna brown chocolate. I koristit ću jednu tananu četkicu. Koja izgleda ovako. I bukvalno ću malo samo... Tako. Idemo na donji kapak odmah. Na donji kapak ćemo ponovo ići na onu Shiseido senku. I stavit ću u spoljašnju ga. Ovaj Bourjois aligner, very long lasting felt tip aligner, to piše, ništa drugo ne piše. Nema broja, nema ništa, ili ima 11 snojer.
mogli bi NYX Wonder Pencil, Light Clear 01 broj. Koja nije onako skroz plava, nego onako plava. Nije plava, nego nije bela, nego onako nešto milk kremasto. Maskaru ćemo koristiti, maskaru ćemo koristiti. Oh, Better Than Sex. Tako. A za donje trepavice ćemo koristiti... Koristit ćemo ovu malu Lancome-ovu. Zbog četkice. Da iskonturišem i izbronziram, ću koristiti ovu Sunkist Architect paletu. Bronze Architect i koristit ću za bronzer ovu i za konturisanje ovu boju. Tako. Možemo malo staviti puderića u prahu, koristit ću ovaj Airspan. Da je Beauty Blender. Znači, bukvalno ću ga... Ovo L'Orealovo. I koristit ću ove tri nijanse prve. I idemo na highlighter. Koristit ću ovaj Mineral Skin Finish. Makov, ja ne znam šta ga danas mi sve ispada. Ako je ostao čitav, jeste, sva sreća. Aurel Techniques.
To. Možemo očistiti I ostatak. Možemo preći na ruž. Evo, za ruž ćemo koristiti... Odnosno će mi ovdje trebati I olovka. Koristit će ovaj Looms Lip Liner. U broju... Rose se zove, a da li ima broj, nemam pojma. 18. Malo sam lupio. Uglavnom onako neka movi ljubičasta boja. Tako. A ruž koji ću koristiti jeste Antique Pink Laure Mercier, koji je isto tako nešto također neka movi. Pinkasto, rozikasta, tako neka bojica. I mislim da će odlično ići uz ovu olovku. Idemo da fiksiramo sve to koristeći Ofin Makeup Fixer Light Mist. I voila! Gotovo je još jedan makeup tutorial. Nadam se da vam se dopada. Ako je tako, znate proceduru. Thumbs up, share, subscribe, like. Stisnite ovo zvonce da dobijete poveštenje o svakom narednom tutorialu. Ako imate neki predlog, neki komentar, kritiku, pohvalu, slobodno u komentarima. Čitam sve redom, verujte mi. I radujem se sve jednom komentaru vašem. I vidimo se u narednom. Любила сождать.